Iako je do Božića ostalo još nekoliko dana, zečarci su, može se reći, već počeli sa pripremama za prestojeće Badnje veče i Božić. Na Zaječarskoj zelenoj pijaci ima svega što jedna božićna trpeza zahteva, ali nekako najviše badnjaka. Uveliko idu, sad na vreme smo izašli da bi ljudi mogli da pribave sve što im treba, badnjaci, žito, imamo posejano ovako, orasi, sve ostalo. Sve što je potrebno za jednu božićnu trpezu? Da, za božićnu trpezu sve je pripremljeno. Krenula je prodaje sve ove badnjaci, korpice isto tako idu dobro i tako, a za banji dan bit će bolje. Šta zaječarci najviše traže? Pa banjak je najviše, ove ukrase, tako. No, mogu da kažem da danas, trenutno sada, juče je bilo slabo, ali danas trenutno građani koriste, verovatno su čuli da će biti loše vreme za Badnje veče, pa su počeli da dolaze da kupuju tikvu. Da li je kupuju samo kada je Božić, oči Božić, ili kupuju i ovako tokom cijela godina? Da vam kažem nešto, tikva je počela od jesenas da se prodaje i vrlo retko. Znači, onaj ko je naviko da jede ovu tikvu, on dolazi i kupuje. I mogu vam reći da mogu da se ljudi izbroje na prste, što se tiče tikve. A oni ne znaju da je to bolje nego banana. Kupuje se sve, riba, ali suvo voće, pomoranđe, jabuke i tikva. Šta će sve naći na vašoj božićnoj trpezi? Pa neki roštilj, nešto, meso, tako. Za Badnje veče tikva, suve šljive orasi, pite posne, tako to. Kupujem tikvu, onda za Badnje veče ide posno. Malo riba, malo tavče pastulj, malo posna paprika, posne sarme, kolači posni. Mesimo pogaču sa parama, sa postiljkom, sa zrnopasulj. Sve kako običaj nam. Padne, tako je. Ja teram običaj nekadašnji. Ja sam žena sa sela. Kada iz koje si mesto? Iz Vržogrnca sam. Ono što je sigurno, ponuda na Zaječarskoj zelenoj pijaci je dobra, a prodavci očekuju da će narednih dana kupaca biti i više.